Dobro veče, dobro veče i dobrodošli na tribinu čija je Zapadna Srbija u organizaciji Zeleno-levog poslaničkog kluba Ne davimo Beograd. I ovo je samo jedna u nizu serija tribina i u procesu formiranja partije na nacionalnom nivou od strane Ne davimo Beograd. Za početak bih htjela da se zahvalim svima vama što ste došli ovde, posebno onima koji su potegli put po kiši, jeli, neuslovima iz Lučana, Kosjedića i Požege. Drago nam je da vidimo sve saborce iz Zapadne Srbije okupljene ovde danas. Kao što ste videli u najavi, negde od ključnih tema naše tribine, zapravo da nekako rasvetlimo na koji način se pitanja decentralizacije utiču na stvarne živote građana Zapadne Srbije i sve ono što se dešava na lokalu, a možda se i ne vidi i ne adresira na pravi način na nacionalnom nivou. Moji sagovornici danas, predstavit ću ih, je profesor Fakulteta političkih nauka i poslanik, narodni poslanik Zeleno-levog poslaničkog kluba Đorđe Pavićević. Zatim tu je i Vladan Sinđić, aktivista iz Užica. Sa nama je Bogdan Radovanović iz inicijative za Požegu i Jovanka Lučić iz takođe aktivistkinja iz Užica. Kao što sam već i najavila kao neku opštu temu konferencije, za početak bi dala reč narodnom poslaniku Đorđu, prvenstveno sa pitanjem, mnogi od vas i gosti koji su došli danas se suočavaju sa raznim problemima na lokalnom nivou. Moje prvo pitanje bi bilo vezano za to kako, Đorđe, vidiš da lokalni razvoj utiče u odnosu na toga koliko smo bliski vlastima. Evo, na primer, ne samo lokalne vlasti, već i različiti investitori i različiti privatnici koji su povezani na neki način i bliski. Recimo, imamo slučaj, čuveni slučaj Podgradine i kamenoloma, gde smo imali zaista veliki skandal koji je rezultirao i prebijanjem jednog aktiviste, pa eto, ako možeš za početak neki komentar i kako je zapravo Narodne skupštine, kakva je atmosfera i koliko, šta se može učiniti. Već previše pitanja već, na početku, ali prosto od naša ideja, u stvari Ne davimo Beograd je nastao kao inicijativa koja je lokalna i kada se širi, kada hoće da napravi partiju, to ne znači da hoće da napravi beogradsku partiju, nego da želi da i u drugim gradovima postoje takve inicijative i da želi da prosto s njima pravi zajedničku partiju i da ta partija u stvari na neki način se zalaže za ono za što smo se mi zalagali u Beogradu, a to je da se sami građani pitaju o tome kako se živi, šta se radi, gde će se šta graditi, ko će graditi takođe, a ne da se dogodi da, kao što se dogodilo u Beogradu, da vam otmu jedan deo grada, da svakodnevno vam zatvaraju mesta gde odlazite, a da niču nekakvi trgovinski centri, poslovno stambeni objekti, da niču nekakve Dubai zgrade tom stilu i da su se sve te odluke donosile na osnovu, ne sve, ali većina odluka je doneta na osnovu nekakvih međudržavnih sporazuma i na osnovu toga što onda vlada može sama da u tom smislu interveniše. I prosto jedna od važnih stvari, a to je kako će izgledati vaša okolina, koliko ćete imati čega okolo, da li ćete imati ono što je vama potrebno ili ono što neko drugi misli da vam je potrebno, u stvari mora na neki način da bude prepušteno ili da bude odluka makar doneta makar uz ozbiljno učešće građana i to je ono što mi stalno tražimo da se događa ne samo u Beogradu kao gradu, nego i na nivou opština, pa čak i na nivou mesnih zajednica tamo gde u stvari mogu neke stvari da se dogode. To je jedna dimenzija koja je
veoma važna za nas. Druga je zašto bi je važna decentralizacija Srbije, jeste da ne bi trebalo ili ne bi smelo sve da se događa iz jednog štaba, pa čak i u slučaju Srbije iz jednog mozga, kakav je takav je, nego u stvari da taj razvoj ili lokalni razvoj bude predmet odluka ljudi koji tu žive. Znači da ne zavisi od vašeg dobrog odnosa sa centralnom vlašću. Recimo, mi smo ovih dana bili obuzeti dosta budžetom, pre toga rebalansom budžeta, i sad postoji stavka u budžetu za lokalne samouprave, ne znam, 33 milijarde ide za nenamenska davanja u tom smislu, i sad kao pa to nije, to su ogromne pare gde to ide, a onda neko kaže, ali to je uglavnom za Jagodinu i za, ne znam, još Surdulicu i nekoliko tih gradova koji imaju svoje predstavnike u najužim centrima moći, tako da onda morate u stvari da se probijate kroz nekakve stranačke hijerarhije da bi se pitali kako vi živite. Druga važna ili treća važna dimenzija jeste da prosto po način na koji država administrira poslove koji postoje, u stvari utiče na to ko će i šta raditi u određenim gradovima. Kada pogledate, evo opet taj budžet, imate jako mnogo nekih kancelarija, agencija, svega što direktno administrira vlada, imate mnogo poslova koje se onda raspoređuju prema nekakvim strategijama koje prave nekakvi think tankovi iz inostranstva, eventualno učestvuje NALET u Srbiji, to je bivša organizacija naše premijerke, i neke druge strane organizacije, pa vam onda kako će izgledati, na primjer, zdravstvena zaštita zavisi od jednog think tanka iz Belgije i jednog iz Hrvatske. Oni su napravili to gde će biti objekti primarne zaštite, gde će biti sekundarna zaštita, šta ćete dobijati kao primarnu, šta ćete dobijati kao sekundarnu zaštitu, ali tako je za sve. Znači, ono što je nama važno jeste u stvari da nekako ti ljudi koji tu žive odlučuju o tim stvarima, da oni rade te poslove, ne da neko drugi radi za njih, i da se ne događa ono što se danas događa, a to je da nam se veliki deo Srbije u stvari prazni, da će za 30 do 50 godina jedan dobar deo gradova u Srbiji biti oni duhovi gradovi, kako ih nazivaju, gde će živeti mali broj ljudi, jer prosto ljudi koji odlaze, školuju se ili koji hoće nešto da rade, neće imati šta tu da rade. Neće ozbiljno imati posla, neće imati nastavnici da se zaposle, zato što ćete imati vrlo malo škola. Druga stvar je da ćete imati službe koje će biti po drugim gradovima, pa ćete morati da putujete i da se lečite, da uzmete određene potvrde, dokumente, i umjesto da država u stvari delegira što više toga na lokalni nivo, ona to centralizuje što više, i onda to koliko ćete dobiti zavisi od vaše lojalnosti. Možda ljudima na prvi pogled nije jasno, ali zaista mnogo svakodnevnih stvari zavisi od toga, i mnogo komplikacija u životu možete imati u zavisnosti od toga. Recimo, mi smo nedavno raspravljali o tim školama i onda o prevozu za škole koje moraju da obezbede lokalne samouprave za osnovne škole. To rade ovako
bukvalno nesistematično, ali recimo negde oko 60% gradova u Srbiji nema nikakav javni prevoz. Znači, ne postoji način da se prevezete od mesta A do mesta B nekim javnim prevozom, zato što su, kako se to kaže, outsourcovane te delatnosti na privatnike, a onda dobijete recimo da u nekom malom gradu u okolini Niša ne postoji neka srednja ili ne postoji uopšte nikakva srednja škola, a da autobuska karta mesečna košta recimo 9.000. Samo autobuska karta za jedno dete koje hoće da ide u srednju školu. E, do toga ne želimo da dođemo i do takvih situacija da dovedemo celu Srbiju, da sve zavisi od tri ili četiri grada. Što se tiče našeg grada u Skupštini, na tome on naravno nema ili ne može imati, mi smo prosto opozicija i ostaćemo opozicija i bit ćemo opozicija i neće biti, ne možemo imati tu vrstu uticaja, ali ono što i stalno radimo i što hoćemo da radimo, tu je Ivana koja je takođe dobro sarađujemo na tome, jeste u stvari da građani čuju šta se to zbiva i šta im država radi i na koji način prisvaja ono što njima pripada, da u stvari čitav taj sistem u kome vam neko najpre sve uzme pa vam onda daje malo i traži da budete zahvalni zato što vam je dao malo, jeste jedna vrsta perverzije koju ne želimo da trpimo i koju ne želimo da gledamo, i prosto ćemo se boriti protiv toga da bilo šta bude bilo čije u tom smislu, nego da najveći deo onoga što imamo i što radimo pripada svima, ne u smislu nepostojanja bilo kakvog vlasništva, nego u smislu i širenja tih javnih prostora i u smislu načina odlučivanja, znači o njima. Da prosto građani imaju i mehanizme i prostore da to rade. Kad kažem prostore, može delovati bezazleno, ali recimo mi smo sad u nedelju smo bili u Rekovcu, oni se skupljaju po crkvenim domovima i to samo zato što u toj crkvi imate sveštenika koji je dobro raspoložen prema vama i ne želi da se kopa litiju. Mi u Beogradu, na primjer, ne možemo 3 meseca da održimo skupštinu zato što ne postoji ni jedan prostor koji bi platili, a da nije preskup, naravno, a koji bi mogli da koristite. Prosto te stvari se moraju promeniti, ali nije da nismo imali iskustvo koje je bilo sasvim drugačije i koje je u mnogim aspektima dobro funkcionisalo. Ja sam preterao, verovatno, za početak. Hvala, Đorđe. Sada da pređemo na građane Užica i Požege i slično pitanje za vas. Počet ćemo od Vladana. Šta za vas znači decentralizacija i da li su mere decentralizacije koje su do sada sprovedene ili predlagane zapravo mrtvo slovo na papiru ili zapravo utiču na stvarne živote građana Užica, pa onda nakon toga, Bog da neko može da kaže Požege? Pa mislim, ono što moram da priznam, da nisam primetio da uopšte vladajuća LT stranka sada uopšte pominje decentralizaciju. To jeste malo zamrlo u javnom narativu. Zamrlo, iako se to ranije u svim onim prethodnim, da kažemo, vrlo često koristilo, čak smo imali i tu jednu partiju koja je čak imala tu kao regionalnu konotaciju, ali građani Užica, odnosno sam grad Užice je, da kažem, jedna od većih žrtvi centralizacije Srbije. Mi smo u proteklih, ne znam nija, 2 decenije izgubili, da kažemo, dosta radnih mesta, zahvaljujući, da kažemo, odlasku javnih preduzeća, odnosno tih filijala javnih preduzeća koje su poslovala u ovom gradu. Recimo, centrala EPS-a je otišla u Kraljevo,
Telekom je također, ja mislim da je ovaj izmešten, sad možda zvuči ovaj ovako militaristički, ali recimo vojni garnizon koji je bio u Užicu i koji je zapošljavao veliki broj oficira i ovaj civila koji su radili pri vojsci, također više ne postoji. Jednostavno dosta toga odlazi iz grada i čisto sumnjam da će se takva radna mjesta, odnosno te javne preduzeća opet vraćati, ali ovaj pored, da kažemo, tih radnih mjesta koje smo izgubili tom centralizacijom, to se osjeća i na infrastrukturi. Mi, recimo, železnička pruga Beograd Bar, za koju ja znam da su krediti uzimani bar jedno 2-3 puta ovaj do sada od, ne znam ja, što od Rusije, što od Evropske unije, još uvijek nije rekonstruisana dalje od Valjeva, od Užica do Bijelog Polja se po redu vožnje putuje 5,5 sati, tako da to tek ukazuje na tu koliko je otežana komunikacija i veza između ovih gradova koji su, da kažemo, orijentisani na Užice. Pa ta je priča o autoputu, mislim, autoput koji je trebalo da ide prema Crnoj Gori, na kraju ta trasa je otišla ovaj mimo Užica, odnosno ide od Požege prema Ivanjici i preko Pešterske visoravni. Tako da dosta velikih projekata, dosta velikih preduzeća je zbog te centralizacije mimo išlo Užice, odnosno napustilo, a ono što ja moram sad na što moram da ukažem, recimo, da Užice, jedini narodni poslanik iz Užica je Ivana Parlić, da recimo Priboj ima 4 ili 5 narodnih poslanika, što je opet, da kažemo, produkt centralizacije i te vladajuće partije, gde je vladajuća partija tako raspoređuje, jel te, te mandate. Pored toga, mi smo, da kažemo, već dugo vremena čekamo, recimo, taj aerodrom Ponikve, čuveni koji je predsjednik obećao da će od 2016. godine biti u funkciji, još uvijek ga nisu ni ogradom ogradili, a napustio je, recimo, vlasništvo grada Užica. Užica je bio grad, odnosno vlasnik tog aerodroma. U toj nekoj centralizaciji saobraćaja smo ostali bez aerodroma i preneli smo vlasništvo na državu, Republiku Srbiju. Bolnica koja, da kažem, u kojoj se leči skoro čitav region Zlatiborski plus deo istočne Bosne čeka na tu rekonstrukciju koja je obećana pred 2-3 godine i još uvijek ništa nije urađeno na tome. Dosta je stvari koje bi da imamo i da raspolažemo, kao što profesor reče, sredstvima koja mi odvajamo za poreze, pa bi možda sami mogli da ih upravimo, odnosno da ih usmerimo na onaj na nama važna pitanja. Tako da otprilike je to ima još, ali ne bi da dužim previše. Dobro večer svima. Ja bih sad u maniru jednog iskusnog Štrebera mogu da skratim odgovor na ovo pitanje, Natalija, i da izdeklamujem onu neku suvoparnu knjišku, enciklopedijsku definiciju termina decentralizacija, ali mislim da nije u tome poenta. Prvo, nisam ja ovdje najpozvaniji da teoretiše, tu nam je profa, a drugo, mislim da što se samog pojma decentralizacije tiče, ovdje je pitanje bilo kako ja vidim, ako sam dobro pratio, šta za mene znači decentralizacija, ali tako? Tako da pokušat ću da budem alegoričan i da oslikam kako iz moje vizure izgleda ta decentralizacija. U tom smislu, pokušajmo da zamislimo jednu tradicionalnu, patrijarhalnu, konzervativnu, srpsku, ili ne mora srpsku, može crnogorsku, albansku, makedonsku, kako hoćete, porodičnu zadrugu. Mislim da nećemo imati problema da, nažalost, nećemo imati problema da zamislimo, jer svako od nas poznaje u svom bližem ili daljem okruženju jednu takvu. Na čelu te porodične zadruge nalazi se jedan vremešni pater familias i on, naravno, bez obzira što je u poznim godinama, i dalje drži sve dizgine u svojim rukama. O njegovoj supruzi je izlišno trošiti reči, ona je prosto doduše dobrovoljno, ali prihvatila da ceo život bude u funkciji to, supruge pater familijasa. Oni imaju jednu
stariju ćerku od 40 i kusur godina koja se nikad nije odvojila iz te porodične zadruge, od uvek je tu, nije emancipovana, nije se udavala, ni jedan njen partner nije odgovarao kriterijumima pater familijasa i imaju s druge strane sina od 35 godina, dakle u najboljim godinama, koji i dalje živi od džeparca koji mu opredeli njegov matorac i troši taj džeparac na način na koji je ovaj to zamislio. Osim toga, oktroisao mu je i suprugu po modelu sopstvene žene i oni su dobili dvoje dece, imaju dve ćerke, jedna je četvrti razred i žarko želi da svira klavir, da poče da uči da svira klavir, međutim pater familias nije hteo da čuje za to, već je upisao na harmoniku. A s druge strane, ova mlađa koja je tek krenula u prvi razred želela bi i volela da zajedno sa svojim drugaricama ide na ritmičku gimnastiku, ali ovaj upisuje na folklor, jer šta će njoj ritmička gimnastika. Sve, za sve to vreme, naravno, on konstantno vrši pritisak da dobije i unuka, kako bi jel, imao ko muško da nasledi tu lozu, odnosno tu dinastiju njegovu. E sad, kada imamo u vidu tako opisanu sliku, za mene bi decentralizacija podrazumevala potpuno razvlašćivanje pater familijasa i oduzimanje poslovne sposobnosti. To je na jednom onako slikovitom primjeru, a kada bih pokušao da direktnije i konkretnije pričam na temu decentralizacije, plašim se da bih dao jedan ne baš pozitivan odgovor na pitanje iz naslova ove tribine, čija je Zapadna Srbija. Ali šta ću, moram, po meni Zapadna Srbija, odnosno bilo koji deo Srbije, je upravo onoga ko kontroliše centralu moći. U tom pogledu, kada tako postavimo stvari, mi imamo višestruki problem. Možda ne dvojak, nego višestruk, ali ajde. S jedne strane, čak i da je ta centrala moći sadržana u nekim relevantnim institucijama, te institucije se nalaze u Beogradu. Tako. Tako da i u tom pogledu mi, meštani manjih lokalnih zajednica, bismo morali da zavisimo od toga šta kaže neka institucija u Beogradu, kako mi bismo trebali da živimo, jel? Ali sa druge strane, jer mi odavno, jel, od ozdo gledamo na dno i još je izvito perenija situacija, ne nalaze se u centralna moći, ne nalazi se ni u kakvim institucijama, već se nalazi prosto u pod okriljem Srpske napredne stranke. Šta to znači na praktičnom primjeru? Ja to pričam iz perspektive Požežanina, iz perspektive Požege, ali zaista verujem i imam informacije da je tako i u okolnim mestima. To konkretno znači da ne samo što se građani, odnosno meštani lokalnih zajednica ne pitaju kako će da izgleda njihov život i njihova lokalna zajednica, već se to ne pitaju ni nosioci lokalnih vlasti. Dakle, ni predsjednici opština, gradonačelnici ili gradonačelnice, načelnici opštinskih uprava i tako dalje. O tome kako ćemo mi živjeti odlučuju neki delegirani partijski gaulajteri. Konkretno, kada je ovaj naš kraj u pitanju, tu su dva neka čuvena imena, jedan je skraćeni Pribojac, a drugi je Duguljasti Ubljanin. Ovaj prvi se zove Krsto, a drugi se preziva Glišić. I problem, veliki problem svih nas koji želimo zaista da svoje mesto načinimo boljim mestom za život, što nam se to ne omogućava. Dakle, mi nemamo alate da to sprovedemo u delo. Mi pokušavamo i na nivou Požege smo neke rezultate i napravili, ali da ne dužim dalje, prosto zaključio bih ovaj deo time što hoću da kažem da je prosto uslov svih uslova da naše lokalne zajednice budu po meri svojih meštana i da izgledaju
i lepše i solidarnije i poštenije, to je da se građanke i građani pitaju kako žele da žive, a da im se to ne nameće. Hvala. Hvala Bogdane. Hvala Bogdane. Hvala na ovom veoma slikovitom opisu, da kažem, i atmosfere i alegorijski ove situacije, što mi nekako daje šlagvort za pitanje za Jovanku. Kako se tebi čini, da kažem, i društvena i kulturna klima građana Užica u pogledu na sve ove teme koje smo sada otvorili? Da li oni zapravo hoće da se pitaju i učestvuju u tom? Pre svega, dobro veče. Pre nego što odgovorim na ovo pitanje, ja bih stvarno morala da se nadovežem na ove ljude koji su izlagali ovde večeras pre mene, na svu trojicu. Kada poslednji imate reč u tom nizu, u principu do tada iznesu sve što je već merodavno za reći i možete da se samo složite. I činjenica je da je decentralizacija preko potrebna i činjenica je takođe da se nijekakvoj decentralizaciji ne može govoriti dok se upravo prvo ne pozabavimo tim jednim centrom moći, odakle sve polazi. Svaka dobra decentralizacija između pre svega zahteva da grad vode ljudi koji vole svoj grad, a ne puki poslušnici. I Užice, kao i većina drugih gradova i opština po Srbiji, možda čak i za nijansu blaže kakvih sve, da kažem, lokalnih moćnika ima upravo taj problem. Sve su ljudi koji treba da se pitaju, ljudi koji treba da imaju integritet i da zastupaju interese samog grada, su puki poslušnici. I to nas onda dovodi u bezbroj loših i besmislenih čak situacija. Što se tiče klime, ima jedna izreka ovde u ovom našem kraju, kaže čije ovce tog i šajinovce. I mislim da stvarno svi treba da se zapitamo čije su ovce. Društvene klime smo svi svesni i svesni smo činjenice da se neka pitanja se potežu, ali odjeka je jako malo. Ovo je naša zemlja i ovo je naš grad i da bi generalno vlasti počeli da se ponašaju kao servis građana, negde mi moramo da budemo oštri u zastupanju toga da oni vode naše poslove i da treba da rade za našu budućnost. Skoro sam se setila kad sam razgovarala sa ljudima, eto, o čemu ću govoriti, negde mi je okosnica bila jedna stvar koja mi se kasnije učinila kao jako bitna. Setila sam se jedne reklame koja se vrtela u periodu kad sam ja bila srednja škola i koja se svodila na tu jednu sentencu da i komšiji krava bude živa i zdrava. I mi smo tad, možda političke prilike nisu bile mnogo blistavije od ovih, nije sad, ne bih da ulazim u to, ali smo imali bar pokušaj menjanja nekog javnog diskursa i ispravljanje nekih stvari koje prosto ne valjaju kod nas kao društva. Sada nema ni pomena od toga. Sada imate bele magove koji gostuju po televizijama sa nacionalnom frekvencijom, imate voditeljke koje se valjaju po studiju i sve ovo ostalo čega smo i tekako svesni. U takvoj jednoj klimi zaista je teško da jedan normalan građanin, lepo vaspitan čovek, uopšte i pomisli da može bilo šta da promeni. I zato negde i jesmo tu gde jesmo. Pa, hvala svima. Možda bih otvorila još jedan krug pitanja, pa ćemo čuti od zapravo građana, ako se slažete. Vratila bih se na Đorđa. Dosta toga smo čuli ovde o pitanjima decentralizacije, o načinima koji to utiče na stvarni život građana i baš na slikovit način kako se građani u pogledu sa trenutnom situacijom osjećaju. Moje pitanje za tebe je kako možemo da pomognemo da se zapravo njihov glas građana Zapadne Srbije čuje u Skupštini, ne samo u Skupštini, nego u svim na drugim mestima odlučivanja. Hvala, Natalija. Samo pre nego što odgovorim na ovo pitanje, da ne bude zabune, mi ne mislimo da je decentralizacija neka vrsta zatvaranja u lokalnu sredinu i svesni smo problema koje to ima. Recimo, nekada su škole, na primjer, kada su bile briga samo lokalnih sredina, imale problem da su
su imali različite plate, da nastavnik recimo u ne znam, siromašnoj opštini ima manju platu, i to drastično manju nego u većoj, na primjer. Prosto mislimo da način na koji se odlučuje i način na koji se i sarađuje sa centralnom vlašću mora da uključi lokalno stanovništvo, a ne da bude, znači, ovako kako su i Bogdan i Jovana pričali. Ja sam sličnu priču čuo recimo u Majdanpeku, Ivanjici ili Rekovcu, ali najbolje to rekao neki čovjek iz Majdanpeka koji živi tamo. Kaže, doveli su nam one koji su završili školu sa jednom sveskom, a u školsko dvorište nisu ulazili ni kad im pobegne lopta. Znači, tamo gde je kriza, gde postoje takve situacije, oni obično dovode takve ljude. Zato što imamo ljude u gradskim i opštinskim vlastima takve kakve imamo, nisu oni uvek nekvalitetni, da se razumemo, ali jako često se pitaju ovi koji su više u partijskim strukturama i kojima to kvalitet nije baš obeležje. Niko ili vrlo malo se ljudi mogu osloniti na one koje bi trebalo da se oslone, a to je na svoje predstavnike u opštinama ili na poslanike iz vaših gradova. Znači, na neki način da bi mogli da se reše, ti problemi. Tako da mi na neki način, ili jedna od stvari koju smo rešili onda kada smo rešili da upropastimo svoj život i da buđemo tamo gde smo ušli, u ono što bi koleginica Jerinić rekla, onaj Mordor od Skupštine, i da doživljavamo to što doživljavamo. Jedna od inspiracija jeste i bila i to, da budemo jedna vrsta, ajde, protočnog kanala za neke ljude koji zaista imaju realne probleme. Znači, da li želite, ne znam, da ljudima u Kosjeriću izgradite kamenolom iznad glave, tako reći, iznad kuće, a da oni ne da nemaju nikakvu saradnju od opštinske vlasti, nego ih ona gura u to. Da li želite, ne znam, da ljudima u Rekovcu i kraju tamo kopaju rupe da traže litijum po voćnjacima i pored reke i na drugim mestima gde su to radili, i da oni prestanu da se bave onim čime su se bavili stalno, zbog čega? Zbog nekakve neizvesne dobiti koju oni verovatno neće videti u konačnoj raspodeli. Tako da na neki način pokušavamo da, ajde, budemo na usluzi tim ljudima ili takvim ljudima koji se iskreno i pošteno bore za ono što je njihovo. I također to nam je ideja i sa pravljenjem ove partije, znači na neki način jeste tu Ne davimo Beograd najveći partner, ali nije ideja da cela partija postane Ne davimo Beograd, i čak ćemo izbaciti to iz imena, iako je prepoznatljivo, iako svi marketinški stručnjaci kažu da to ne treba da radimo, ali ćemo to ipak uraditi, jer ne treba Srbija da bude Beograd i ne treba da Beograd bude prva adresa za sve. Mi ne mislimo da je to dobro ni za ljude koji žive u Beogradu, a još manje je dobro za ljude koji žive van Beograda ili koji se školuju u Beogradu. Recimo, jedna od naših sadašnjih akcija koju smo danas promovisali jeste zakon o ograničenju stanarina, znači ovih zakupa stanova, i to se pre svega tiče Beograda i univerzitetskih centara, gde oni ljudi, i mladi parovi, i studenti pre svega,
neće moći da studiraju ukoliko uslovi studiranja ostanu ovakvi kakvi jesu, a šta će to onda značiti? Moći će samo bogati, moći će samo oni koji imaju resurse, isteći će još jedan važan resurs, a to je obrazovanje, a to znači da će biti samo još bogatiji, a da će sva druga deca ili svi drugi ljudi u ovoj Srbiji morati da rade za njih i pod uslovima koje oni propišu. Evo, toliko. Htela bih se na glas Užičana. Dosta smo čuli o tome kako građani zapravo i ne učestvuju u odlukama. Da li nam možeš reći o tome iz tvog ugla šta ih sprečava o tome u donošenju odluka? Pa ja mislim da se, kako rekao, sistematično izbjegavaju primjena mehanizama učešća građana u odlučivanju. Znači, počevši od mesne zajednice preko tih zborova građana i tako dalje. Naprimjer, u Užicu su posljednji izbori za članove savjeta mjesne zajednice održani u decembru mjesecu 2013. godine. Ja ne znam kakvo je opravdanje za tako nešto, ali pričaju o nekoj izmeni zakona koji vjerojatno još nije ni usvojena, ali mislim, od 2013. do 2022. je prošla cela dekada, tako da je vjerojatno imalo dovoljno vremena da se to nešto uradi. Uglavnom, na taj način se jednostavno građanima uskraćuje ono pravo koje oni imaju garantovano, jel te, ustavom i zakonima, da o, ne znam, nijati nekim lokalnim problemima s kojima se oni svakodnevno susreću, odlučuju na tim zborovima, kroz savete mjesne zajednice i tako dalje, da predlažu ta neka rješenja i tako dalje. Kao rezultat, da kažemo, onemogućavanja građana da jel te, iskažu neki svoj stav o nekim projektima, odnosno ti nekim komunalnim problemima koje imamo, mi za rezultat u Užicu imamo da se milioni, desetine miliona dinara bacaju, odnosno troše za neke besmislene projekte, kao što su, recimo, ne znam ja, izgradnja dečijeg bazena na plaži koji je, pre nego što je pušten u funkciju, već pukao, a koštao nas je negde blizu 40 miliona dinara. Onda imamo, ne znam ja, betoniranje staza po parku, popločavanje ulica skupim mermernim pločama, behatom pločama, to sve, svaki od tih projekata košta 10, 12, 13 do 40 miliona. Imamo famozni spomenik na kružnom toku koji, kako bih rekao, koštao nas je 30 miliona dinara, a uloga njegova uopšte nije jasna nikome skoro. Ono što bi, jel te, bilo rešenje je da se kroz različite mehanizme koji postoje, jel te, i koji su na raspolaganju lokalnoj samoupravi, čuje glas građana, pa da se onda iz različitih uglova sagleda neki problem. Znači, da li nam je preče, recimo, da, ne znam, betoniramo park, odnosno staze u parku, ili nam je preče da zamenimo konačno tu vodovodnu infrastrukturu, gde imamo da u jednoj ulici u roku od, ne znam, nija 10 mjeseci 8 puta puca cev. I onda se žalimo da je, ne znam, ja prevelika investicija se zameni, ne znam, ja par kilometara te vodovodne cevi, a da se usput ne kaže koliko je koštala svaka od tih popravki. Znači, jedno pucanje cevi podigne, ne znam, ja nekih 200 do 300 metara ulice i asfalta, pa onda imamo krpljenje cevi i tako dalje. Znači, a građani, recimo, od svakog tog pucanja, recimo, ne znam, 12-13 hiljada građana ostane bez vode tokom celog jednog dana. Ja sam se probudio, evo, bar 6 puta do sada, da ne mogu da se ujutru umijem ili tokom noći ta cev pukla. Onda, ne znam, nija, uz to još se gubi, ne znam, nija, na cevovodu, na transportu vode se gubi ogromne količine. Ne ulažemo konkretno u neke stvari koje su veoma bitne, kao što su, ne znam, nija, kanalizacija, i imamo, recimo, delove kanalizacije, to je zvanična informacija iz vodovoda, da imamo delove kanalizacije koje su iz turskog perioda. Mnoge stvari koje bi, recimo, građanima, da ih neko pita, bile na prvom mestu, da kažemo, njihovo mišljenje je skrajnuto i jednostavno se ne uzima u obzir, i na taj način ja verujem da se veliki deo novca preliva u neke druge
džepove, da ne kažem, ali ovaj, verovatno je velika verovatno će se tako nešto može desiti. Hvala puno. Kako je jedan od zapravo ciljeva i približavanje rada zeleno-levog poslaničkog kluba, ali i jedan od nizu događaja u procesu formiranja nacionalne partije, ja bih pitala Bogdana, ako se slažeš Bogdane, kakav je stav inicijative za Požegu u pogledu procesa formiranja nacionalne partije, čije trenutno stožene Damimo Beograd, i da li nacionalna partija može biti nova tačka susreta Užičana i Požežana, da to nije Lidl u Užicu? To smo se mišljali. Hvala na pitanju, Natalija, i jako sam iznenađen ovim pitanjem, nisam ga očekivao, ako mogu da zamenim, pa ocena manje. Može? Imam bonus od tebe. Dobro, to za Lidl ćemo posle rešiti, a što se tiče konkretno stava, da, to je ozbiljno pitanje, dakle stav lokalne jedne organizacije koja je prepoznatljiva prema formiranju jedne nacionalne partije. E, sad ću malo da teoretišem za razliku od prvoga, profesore. Prosto, posle ćete mi reći. Uvažavajući onu notornu činjenicu da je za jednu učinkovitu akciju i za stabilan rast neophodna jedan nacionalni politički subjekt, odnosno partija, stranka, kako god, mi svakako ohrabrujemo stvaranje i uopšte formiranje i širenje jedne nove političke stranke i formiranje lokalnih odbora i integraciju lokalnih autentičnih pokreta koji već postoje, koji su ideološki bliski i koji su zainteresovani. E sad, sa druge strane, mi moramo da imamo u vidu i da uvažimo onu jednu činjenicu koja se tiče specifičnosti određenih lokalnih kategorija, jel tako, koje se tiču pre svega prepoznatljivosti jedne organizacije na lokalu, integriteta koji je do sada postigla, ali i specifičnosti i različitosti lokalnih politika u odnosu na nacionalne politike. Šta želim da kažem? Dakle, lokalna udruženja građana, pokreti, partije koje nisu formalizovane, jel? Smatram i smatramo da definitivno treba da razumeju i da shvate značaj i ulogu partije koja se formira, a čije stožer ne davimo Beograd, a sa druge strane smatramo isto tako i da ta nova partija treba da ima u vidu određene specifičnosti koje se tiču lokalnih organizacija. Ovde sad ne pričam isključivo iz perspektive samo jedne organizacije koje pripada inicijativa za Požegu, tu je još i čitav niz organizacija koje su veoma uspešne na lokalu, imamo na primjer kritičnu masu iz Kule, imamo izbor za našu opštinu iz Batajnice. E sad, postoji dakle još nekoliko, osim inicijativa za Požegu, postoji još nekoliko pokreta koji žele da održe punu samostalnost na lokalu, ali istovremeno uz tu punu samostalnost na lokalu žele da funkcionišu kao dugoročni i strateški partneri stranke koja je u nastajanju, a zbog političke i ideološke srodnosti, jel tako? Ono što ja mogu da kažem jeste da smo mi kao organizacija predložili svojim prijateljima, jel, jedan dokument, odnosno dali smo jedan predlog o model strateškog partnerstva, da tako kažem, i nazvali smo ga kolokvijalno više od koalicije, a manje od integracije. I sad ovaj, da, predložili smo to baš da bismo pomirili ove dve stvari i ova dva pola o kojima sam malo pre pričao, ali u svakom slučaju naši timovi su međusobno komunicirali i došli smo definitivno na istu talasnu dužinu i sada je samo da poentiram, pitanje je trenutka
kada ćemo, to su tehničke stvari, potpisati memorandum o saradnji, dakle mi kao jedna lokalna organizacija, inicijativa za Požegu, memorandum o saradnji sa novoformiranom strankom, kojim ćemo bliže urediti i preciznije naše međusobne odnose po mnogim pitanjima. Sad ja kao i Vučić, kako je nepripremljen za ovaj konferencije za štampu, ne zna kao šta će ga pitati. Ja sam donio taj memorandum, ali neću vas čitati. Evo, čisto da vidite da ja to imam. Ja bih možda samo pre nego što otvorim za pitanja, za vaše pitanje i komentare, kratko pozvala Jovanku da prokomentariše, jer si nam zapravo dosta slikovito opisala neko raspoloženje građana ovde i kako su se vrednosti uključivanja i kulturne vrednosti razvijale tokom godina. Da li misliš za ovo što je Bogdan rekao, da li ima šanse za građansko organizovanje i ovde i u Užicu? Pa, znate kako, desilo se nešto, mislim, ja sam, da kažem, to negde bila naivni posmatrač, ali ono što sam primetila, ne samo u Užicu, nego na više lokacija po Srbiji, građani su na neki način počeli spontano da se udružuju, braneći neke elementarne stvari. I u najvećem broju opština radilo se o zaštiti životne sredine, radilo se prosto bukvalno o elementarnoj egzistenciji. I ja smatram da kad dođete u takvu situaciju da se građani koji se inače deklarišu kao apolitični, koji inače govore da ništa što oni preduzmu neće uroditi plodom, te je besmisleno baviti se tim. Mislim da je to dobar pokazatelj kad počnu sami da se udružuju, i jedino što ostaje onda da se uradi kada nastupate kao organizovano udruženje ili partija, jeste da se upravo ta iskra koja se rodila u narodu ne izneveri. I da se na taj način, kroz neki permanentni proces izgradnje poverenja, apsorbuje ta snaga koja je njih pokrenula na to. Kako smo ovde prvenstveno zbog vas, da vas čujemo, otvaram za vaše pitanja, komentare, šta vas brine, šta vas pokreće, tu smo zbog vas, tako da izvolite. Mislim da imamo neki mikrofon, ako se ne varam. Koji ne radi. Tako da, eto, trudit ćemo se da vas čujemo. Izvolite, imamo li pitanje iz publike ili komentare? Ko će da probije led? Uvek ima neko. Imam ja i bonus pitanja, ali bolje da se vi čujete. Ne? Ok. Dobro. Onda ja prelazim na moje bonus pitanje. Evo, ili imam neko? Ok. Ajmo, gde je ta iskra o kojoj Jovanka sad pričala? Slobodno. Ništa, dobro. Evo imamo. Imamo pitanje, izvolite. Hrabri gospodin, izvolite. Da li se Užicu planira, ako sam dobro razumela, da li se Užicu planira formiranje odbora ili ogranka koje bi sarađivala? Planira formiranje odbora buduće stranke, jel te, kad bude formirana stranka, onda će biti formiran i Užički odbor. Evo, izvolite.
Hvala, evo imamo komentar na komentar iz publike. Hoćete, vi možete. Dizane ruka. Ćeš? Sad ili neko s panela? Profesore, ćeš ti nešto da pojasniš? Ja znam, mama i... Da, ja mogu da vam kažem prosto da ja pripadam isto starijoj generaciji, ali nisam još penzioner, nesreću. Ja sam jako ponosan što paralelno koristim onako oba pisma i što ne primećujem razliku i recimo da li je napisano na ćirilici i latinici, zato što mi to potpuno ne upada u oči. Čak mi se dešava da prijateljima iz, ne znam, Bosne, Hrvatske ili Slovenije kupujem knjige, a ne primetim da sam kupio ćirilične knjige, da oni to ne znaju. I to je nešto što mislim da je kulturna i komparativna vrednost ovde, a da to identitetsko insistiranje na tome da je ćirilica jedino pravo pismo u Srbiji jeste nešto što smatramo važnim, ali da ne smemo izgubiti to da smo u stvari na različite načine pisali i kroz istoriju različitim pismima. Verovatno bi filolog će vam o tome bolje odgovoriti, jer vrlo lako smo se kroz istoriju odricali različitih stvari koje su u stvari bile naše prednosti samo u ime nekakve uske koncepcije toga šta znači biti Srbin i šta znači biti dobar i dobar i pravin Srbin. U tom smislu mi se slažemo sa onim što jeste u našem zakonu, da u toj oficijalnoj upotrebi ćirilica se na takav način čuva, ali da prosto sve drugo jeste nešto što je, ajde, i stvar preferencije ili stvar prosto navike, i da nije nikakvo identitetsko pitanje u tom pogledu, pogotovo ne sada kada ne možemo tvrditi da je ćirilica ugroženo pismo, da je pismo koje nije u širokoj upotrebi, kao što je možda u nekom trenutku to izgledalo. Danas to niti izgleda, niti jeste tako, tako da smo možda više u opasnosti da izgubimo ovu komparativnu prednost da znamo, čitamo, pišemo na oba pisma, i to pišemo na način da i ne primećujemo razliku da li čitamo na jednom ili na drugom. Hvala puno. Ja kao filološkinja nemam šta da dodam na ovo. Hvala puno, nadam se da je to odgovorilo vaše pitanje. Imamo li još pitanje i komentara? Slobodno osjećate ovo svojim i sigurnim prostorom da kažete šta vam je na srcu. Možda ipak ne. Da, čekamo, okej. Dobro, možda bih samo jedan kratki krug, da kažem, završnih pitanja za sve. Da li imate, kako da kažem, neku poruku za građane za kraj? Ajde da kažemo, svako negde iz svoje uloge. Možda, Bogdane, da počnemo sa tobom. Vi već delujete na lokalnom nivou politički već 4-5 godina, i da li je za to vreme vašeg i sve snage i sve energije koje ste uložili u građansko organizovanje na lokalnom nivou, šta se promenilo? Da li se nešto promenilo, i da li možemo nekako kroz to pokazati primjer i nadu za sve za organizovanje? Da, hvala na pitanju. Jako inspirativno. Mi kao organizacija postojimo 4,5 godine, malo više od 4,5 godine, i nastali smo na talasu građanskih protesta koji su imali konkretan povod, a to je korupcija koja je bila u ozbiljnim razmerama, i nakon
nekoliko desetina održanih protesta, to je bilo svakog vikenda, dakle zbog pokušaja da se po basnoslovnoj ceni otkupi jedan objekat koji je u suvlasništvu supruge predsjednice Skupštine tadašnje. Građani su izašli na ulicu prvi put u Požegi u tolikom broju da protestuju protiv vlasti. Jel? Nekoliko dakle, meseci nakon toga formirala se inicijativa za Požegu kao jedno autentično udruženje građana koje će nastaviti da akumulira tu energiju i prosto da pokuša da od svoje lokalne zajednici vrati dostojanstvo. Sama činjenica da evo već postojimo i dalje, dakle 4,5 godine, govori da smo radili dobru stvar, dakle nismo se rasformirali, nismo se razjedinili, nismo se raspali, šta više za to vreme ja mislim da je što uhapšeno, što smenjeno više od 10 lokalnih funkcionera. Šta hoću da kažem? Hoću da kažem da građani definitivno imaju moć. Bez obzira u kakvoj... Bez obzira što živimo u ovako centralizovanom društvu, bez obzira što smo formalno razvlašćeni, dakle ukoliko uspemo da se samoorganizujemo, ukoliko uspemo da se okupimo i ukoliko uspemo da usmerimo svoju energiju ka postizanju određenog cilja, taj cilj ćemo na kraju dosegnuti na jedan ili na drugi način. Šta smo mi u Požegi konkretno uradili, što bih ja sad rekao da može da se ohrabre druge lokalne sredine. Uradili smo dosta na tome da se politička kultura i kultura dijaloga uopšte i razmjena mišljenja vrati u jednu normalu. Dakle, mi smo u jednom trenutku toliko bili polarizovani u Požegi da smo jednostavno gledali smo komšije, prijatelje s kojima smo dojuče pili kafu, ajde, ne kažem militaristički što rekao Sinđa preko Nišana, ali zaista onako podozrivo. Oni su zamerali nama što mi ukazujemo na njihova nepočinstva, a odrasli smo zajedno, a mi smo zamerali njima što učestvuju u tim nepočinstvima, je li tako? Izvinite, ali ako si došao na neku poziciju, ako si odrastao u tom gradu, ako raspolažeš budžetom koji punimo svi mi, ti imaš odgovornost veću da taj budžet iskoristiš na pravi način. I mi te gledamo, dakle, kako ti to radiš, bez obzira da li smo zajedno odrasli, bez obzira da li nam se deca druže, bez obzira da li su nam dobri roditelji i tako dalje. Ako vidimo kao građani da to ide na neku drugu stranu, odnosno da ide stramputicom, evo, ajte da se udružimo, pa kogod to bio, nek nam je rođak, nek nam je prijatelj, nek nam je stric, evo mi ćemo da ustanemo i da kažemo ne, to nije u redu, ne možeš na taj način da se ponašaš. Mi smo to u Požegi uspeli da uradimo i na taj način što smo vršili konstantan pritisak, što smo i institucionalno i van institucionalno radili, dakle paralelno smo radili i formalno, proceduralno podnosili i krivične prijave i prijave za inspekcijske nadzore. Dakle, samo ću jedan primjer dati, prosto jedan od svežijih primjera. U Požegi je predškolska ustanova pre godinu dana kupila za 3.600.000 dinara pod krinkom da je to potrebno da se prošire kapaciteti tog obdaništa, jer dosta dece još treba da upiše. Dakle, oni su kupili, pazite, modularne kontejnere. Da deca budu smeštena u te modularne kontejnere. Pritom, nisu uopšte prethodno dobili čak ni lokacijske uslove. Dakle, nikakvu dozvolu nemaju, čak ni lokacijske uslove. Tender je sproveden, ti modularni kontejneri, 3 komada su nabavljeni, mi smo naravno to i istraživali, posle toga naravno da je preplaćeno, ali ne samo što je preplaćeno, dakle, ne samo što je to toliko koštalo, nego što ti modularni kontejneri ne mogu da
služe svrsi da deca borave u njima. Zato nisu ni dobili dozvolu za to. Dokle smo sada stigli? Stigli smo do toga da smo podnosili nekoliko prijava nadležnim inspekcijama, obraćali smo se i nadležnim ministarstvima, to je stopirano, jasno je rečeno, i čak je lokalna vlast, to hoću da kažem, koliko sluša, bez obzira koliko ne mogu da nas podnesu zbog tog našeg delovanja političkog, dakle, oni apsolutno slušaju sve što mi radimo. Dakle, mi smo kontrolni mehanizam njihov. Lokalna vlast je jasno izašla i iz, čini mi se, odeljenja za urbanizam, izašao papir, ne postoje lokacijski uslovi da se koriste ti modularni kontejneri. Oni godinu dana stoje postavljeni, ne koriste se. Mi smo dalje u postupku da vidimo čija je odgovornost, što je to kupljeno, što to sada trune, što je to preplaćeno, a što se ne koristi. Tako da, završio bi, ovo je samo bio jedan od primjera, ali definitivno građani, ukoliko se organizuju i ukoliko streme nekom ostvarivom cilju, a zaista je ostvariv cilj ono što mi želimo da napravimo od naše opštine, a da to bude bolje, može da se uradi. Pitanje za... Evo, imamo sad pitanje iz publike, odlično. Izvoli. Da, mislim, mislio sam o ovom kontekstu u kome sada imamo, ili o rasporedu političkih snaga kakav sada imamo. Ono što svakako jeste, i svaki put ćemo biti nezavisno ko bude, ukoliko budemo imali lošu vlast. Nemamo ambiciju da učestvujemo u bilo kakvoj, lošoj vlasti. U tom pogledu mi držimo do toga, ponekad nas smatraju tvrdoglavim, nesaradljivim, pogotovo vlast koja nas vrlo teško podnosi, iako nas ima jako malo tamo, i nije na to neki konačan razlog našeg postojanja da budemo opozicija. Naravno da bi voljeli da budemo i na vlasti, ali onog trenutka kada se otvori šansa da se u Srbiji napravi, ajde tako kažemo, neka normalna vlast i nešto što bi moglo da funkcioniše na takav način. Imamo još pitanje iz publike, izvolite. Mislim da se čujem dobro. A zbog snimka? Znači, nisam htio naučiti ovo. Dobro, ajde ispoštujem. Znači, jednostavno, svi imamo obavezu da dignemo glas i da kažemo dosta je bilo. Mi imamo, pričamo o vrtićima gdje imamo lošu situaciju, pričamo o zdravstvenoj situaciji gdje lekari nas ne leče u smislu koliko bi trebalo i koliko mogu, ne zato što ne žele. Mislim da je naš zdravstveni centar pun dobrih doktora, ali nemaju opremu.
Znači, gdje god se okrenemo, naćemo na anomalije koje 80-ih godina, ja sam malo stariji, da kažem, koje pamtim, kakva je usluga bila, koja su tehnička sredstva korišćena, a sada imamo da vežemo kad se vadi krv u rukavice, gumene uzmemo, mjesto onih podvezica, ne znam stručno da se izrazi. Znači, imamo političke moćnike koji su ovdje, koji jednostavno ne vode brigu narodu, nego sluškuju gdje će udomiti nekog svog, da se dodvori političkom akteru koji je u vladajućoj strukturi i na tome se zasniva cijelo naš život. 30 godina nas jašu, 30 godina ovaj narod čuti i mora kroz institucije da se bori, a Požega je jedan primjer kako to treba raditi. Hvala vam. Hvala puno. Imamo li možda još pitanje i komentare iz publike? Ukoliko ne, eventualno bih pozvala, hvala. Izvolite, Ivana. Da, izvolite. Pošto ja dosta pričam u skupštini, ali da pozdravim kolege, kolegu, mi se tamo zajedno borimo, ali moram da, evo, Beograđani, moram da kao Užičanka ipak malo uzmem Beograd u zaštitu. Gliša je izašao, žao mi što me ne čuje, rekao je sve dolazi iz Beograda. Moram da ga ispravim. Decentralizacija je izvršena u smislu saučesništva u ovom kriminalu. Beograd je najmanje glasao za Srpsku naprednu stranku. Dakle, za sve te koji donose odluke, kako kaže jedna glava, što bi rekao kolega, glasali su građani cele Srbije. Saučesništvo u kriminalu SNS-a decentralizovano je. Učestvuju svi, učestvuje cela Srbija. Beograđani najmanje, tamo su rezultati SNS-a bili najmanji. Znači, ako želimo da se decentralizujemo, moramo da budemo odgovorni, da budemo iskreni prema sebi. Kada ste rekli Užice ima jednog narodnog poslanika, sada da razjasnimo kako do toga dolazi. Građani, ako žele da učestvuju u politici, onda moraju da poznaju politički sistem. Dakle, zavisi samo jednog, znači samo mene, iz vlasti, iz opozicije, ali to naš izborni sistem nije regionalni. Dakle, ja sam narodni poslanik i predstavljam ne samo Užičane, već sve građane Srbije. Da li će biti poslanik iz Užica, zavisi gdje je konkretno taj poslanik bio na listi svoje stranke ili svoje koalicije. Znači, ako je neko u svojoj stranci visoko pozicioniran, on će biti u parlamentu. Znači, ovo nije regionalna organizacija. Dakle, ako učestvujemo u politici, učestvujemo tako što poznajemo politički sistem. I na kraju, drago mi je da vidim ovdje Sinđu, znam koliko se bori na lokalu, meni pomaže, sarađujemo i pratim što radi inicijativa za Požegu i ja podržavam da se i politički organizuje taj levo, kako bih rekla, levi blok, iako sam ja desni centar. Ja mislim da je dobar način da ovo društvo oživi kako treba i da građani ne imaju jedinstvenu opoziciju, kako mi često kažemo, nego građani imaju priliku da glasaju u jednom širokom spektru od leva od levice do desnice, pa ćemo mi sarađivati na raznim poljima koji su naša zajednička dobrobit. Tako da vas ja ohrabrujem, podržavam, Sinđa navijam i sarađivat ćemo. A na kraju, Bogdane, slušala sam vrlo zanimljivu tvoju alegoriju. Pričala si o tom pater familijasu koji bi trebalo da se razvlasti, a ima odrasle članove porodice, da mu se oduzme poslovna sposobnost. A suštinski, decentralizacija je ne kad se njemu oduzme, nego kada njegovi članovi porodice budu svesni svoje poslovne sposobnosti i sami je koriste. Eto, to je decentralizacija. Znači, gdje počinje? Počinje u našim glavama, u našim srcima, kod nas. Eto, želim vam sve najlepše. Hvala puno. Koliko nema dodatnih komentara i pitanja, ja bih polako zatvarala ovu, koliko naravno mogu vama ostaviti ukoliko želite nešto da kažete za kraj. Evo, Ivani, poslanik, poslanici. Da, dve stvari. Jedna je, slažem se, mi imamo inače dosta širok prostor za saradnju i to je ono gdje u stvari, ta umerenija desnica i mi nemamo problem da dosta sarađujemo. Recimo, kada ovi radikalnije desnice počnu da nas prozivaju, onda obično to krene oko nekih pitanja, recimo
Demografija je vrlo važno pitanje. Naravno da je vrlo važno pitanje, naravno da je vrlo važno da ima ljudi tu da živi, ali niko od njih ne kaže kako izgledaju ili se pita kako izgledaju porodilišta, na primjer, da li roditelji mogu da rade i da odgajaju decu, da li mogu žene da slede svoju karijeru, kako će se obrazovati ta deca, kao da je samo stvar roditi i to je to. Idemo dalje, tako da prosto sva ta pitanja na neki način su ono oko čega nas vlast voza, tako da kažem. Voza nas zato što mi raspravljamo o važnosti nekog pitanja, da se slažemo oko toga, a ne raspravljamo u stvari onome što jeste problem. Kao recimo, evo i za penzije, na primjer, niko se ne pita šta... A uzmite samo obzir šta su sve penzioneri preživeli za prethodnih 10 godina od smanjenja penzija do onog brutalnog zatvaranja. Imate stranku penzionera u vlasti, a da su penzije trenutno recimo na 40% prosečnog dohotka, a da su u trenutku kada je došla ta stranka na vlast bila 60%. A da se i dalje priča kako su penzije veće nego što su bile. Jedina stavka koja se ne bi složio jeste da je baš vlast decentralizovana. Da, jeste. Pa često je to nije saučesništvo, sve dok imamo primere, a imali smo primere, oni koji ne znaju kako je organizovana Srpska napredna stranka, to vam je jedna otprilike vojna organizacija, da imate na čelu jednog čoveka, imate neke razne štabove, a onda komunikaciju između štabova i oni koji upravljaju na lokalu obavljaju takozvani poverenici. To su ove dve glave koje je, jedan je izvršni odbor, a drugi je poverenik. Ste imali u više gradova u Srbiji situaciju da njihovi koordinatori ili poverenici i šamaraju ili tuku predsjednika opštine. Što znači u stvari da onda kada predsjednik opštine koji iz njihove stranke neće da radi ono što oni žele da rade, a to često bude nekakav kriminal, on dobije batine. I to vrlo legitimno u tom smislu reći. Imate nekoliko gradova gde se to čak javno... Javno događalo, tako da prosto kada bi postojala ta vrsta decentralizacije, ona može i kroz izborni sistem da se ostvari, da ne ulazimo u to, situacija bi bila sasvim drugačija kada bi predsjednici stranaka zavisili od podrške onih na lokalu, a ne upravljali onim šta se dešava u lokalu. Hvala puno. Imam pitanje. Ok, izvolite. Sad zigralo se. Svi ovdje prisutni uglavnom znaju ovo o čemu mi pričamo. Problem je što sve ovo što ste vi govorili treba da na neki način dospe do ovih drugih ljudi. Znači, kad će priča biti sasvim drugačija. Pa ja mogu samo dva dobra primjera. Dva dobra primjera. Jedan je Nedavimo Beograd bio u Beogradu, što se tiče onoga šta se zbiva. Evo inicijativa za Požegu, Građanski front Kraljevo, na primjer, dok je funkcionisao dobro, je bio. Prosto mislim da ima načina i ima šanse da se to odradi. Verujte, deluje da je ova vlast svemoćna, ali ukoliko ste spremni da, ne znam, budete na naslovnoj strani tabloida nekog, to je najveća šteta koja vam se najčešće dogodi, i ukoliko nemaju čime da vas ucene ili ukoliko nemaju neke članove porodice koje ucenjuju ili
ucenjuju često lečenje ljudi sa podrškom partiji. Tako da prosto ta stvar nije izgubljena, nije stvar beznadežna toliko koliko bi na prvi pogled izgledala, ali prosto taj protivnik jak u tom smislu jest. Znači, nije nimalo naivan u načinima na koji se bori. Baš to, oni znaju gde su im slabe tačke, zato ne daju medije, zato ne daju da se vi čujete, zato sasecaju svakome glavu čim je malo podigne u smislu političkog uticaja, na primjer, koji može da ima. Eto. Hvala svima puno. Evo možda aplauzom i ovom reču da završimo ovaj skup ovde. Podsjetila bih sve da možete pratiti aktivnosti Ne davimo Beograd i uskoro nadamo se novom imenu koje nekako uključuje više Srbiju kao takvu. Na našem sajtu nadavimobeograd.rs gde imate i kontakte naših poslanika i možete postavljati pitanja i izvan ovog panela danas. Tu smo za vas, tako da javite se. Spremni smo da čujemo vaše predloge, probleme, ono što vas brine i ono što vas pokreće. Hvala vam puno i hvala svim mojim zagovornicima večeras. Evo još malo ostanite u live-u. Ovde je Stefan Tasić, koordinator pokreta Ne dajmo Beograd, koji će nam ukratko reći šta su sledeće akcije i šta znači ova serija tribina, šta predstavlja. Pa upravo smo završili sa još jednom u nizu tribina na kojoj predstavljamo naš zeleno-levi poslanički klub, razgovaramo takođe o relevantnim lokalnim, regionalnim, nacionalnim pitanjima i takođe predstavljamo rad na izgradnji zeleno-leve partije na nacionalnom nivou. Danas smo u Užicu takođe predstavili naše aktivisti i aktivistkinje iz našeg Užičkog odbora i imali smo prilike da sa njima i zajedno sa građanima razgovaramo i prodiskutujemo o bitnim pitanjima za Užice i za ovaj region. Nastavljamo dalje sa nizom javnih događaja. Sledeći na redu su i Bačka Topola, Novi Sad, Vranje kao i drugi gradovi i ovom prilikom bih pozvao sve vas da se uključite i da pomognete da se zajedno izborimo za bolju i drugačiju Srbiju. Pozdrav! Takođe, ukoliko želite da dođemo u vašu lokalnu sredinu, da porazgovaramo o bitnim pitanjima, da pokrenemo bitne javne akcije, mehanizme, a posebno sada kad imamo poslanički klub, možete nam se obratiti putem nekih od kanala koji se nalaze na našem sajtu.